Kada u pokušaju da napravi sušaru za šljive nije u potpunosti uspeo da je osuši, Slađan Maksić došao je na ideju da pravi finalni proizvod. Delikates Orašćanka, pored osnove koju čine polusušena šljiva, punjena orasima i prelivena najkvalitetnijom čokoladom, ima 4 ukusa. Za tržište poljoprivrednog gazdinstva Maksić u Orašcu pripremilo je i 3 atraktivna pakovanja. Polusušu šljivu smo napunili orahom, utopili u čokoladu, ovu što kaže bez šećera, što ima više kaka, i onda smo uvaljali u neke ukuse, mleveni orah, keks, kokos, kikiriki i tako. I onda smo dobili jako dobru ocenu na degustaciji od naših prijatelja prvo, ukućena prijatelja, rođaka i tako. Gde god smo odlazili, mi smo nosili to na degustacije. Jako je zanimljivo, dobre su ocene bile i onda smo rešili da krenemo mi u proizvodnju. Tako, onda smo napravili neku ambalažu. Imamo ambalaže pojedinačno, 200 grama, 400 grama, koje su jako, jako zgodne za poklon, za slavlja, za tako te godeti, što bi rekao naš narod. I jako je to zdravo, bez ikakvih konzervanasa, emulgatora i šta znam, tih sredstava koje bi produžili neki rok trajanja. Ovo je vrhunski zdrav proizvod koji treba konzumirati što više. Zanimljiva kombinacija ukusa bez dodataka i aditiva izazvala je pažnju degustatora i posetilaca i brojnih manifestacija koje organizovala i Turistička organizacija Srbije. Pa hteli smo da vidimo kako će oceniti ta naš proizvod ljudi od struke. I onda smo se pojavili na sajmu ove godine u Novom Sadu i dobili smo 3 velike zlatne medalje i plaketu za kvalitet proizvoda od ljudi koji su u tom poslu, što bi se reklo. To je jako velika satisfakcija da mi nastavimo da radimo ovo što smo započeli. Imamo podršku i od njih. Imate podršku i od Turističke organizacije i našeg grada i Turističke organizacije Srbije. Da, imamo veliku podršku Turističke organizacije Aranđelovca, koji su nam omogućili da budemo ove godine na izložbenom salonu, održalo se na Avali, to su pogledi Srbije, tako. I tu smo jako, jako dobro bili zapaženi, čak se očekuje se saradnja sa njima, u pokušaju brendiranja proizvoda, u smislu najbolje iz Srbije, tako da bi oni to, ne bi se stidili da odnesu negde u Evropu i sve da pokažu. Pošto je polusuva šljiva, ne može se držati na temperaturi koja varira. Znači, to mora bude temperatura do 5 stepeni. Jer preko toga počne fermentacija i kvari se. Tako da je malo više rizično održavati to voće u takvom stanju. I to nam povećava, nam što kaže, troškove proizvoda i tako. Ali borimo se za kvalitet, pa onda, ajde, cena nije ni bitna. Vaši proizvodi stizali su i u Kanadu i u Australiju. Da, proizvode smo, pokušavamo, što kaže, borimo se za to tržište, za osvajanje, pa sam poslao sam uzorke za Kanadu, za Australiju, išao sam u Holandiju prošle godine nekim poslom, pa sam i tamo poneo i na nekoliko mesta sam dao to, ljudi su stvarno oduševljeni, ali kažem, malo je taj problem transporta, pošto je to dug transport, a ovome je proizvodu mali rok trajanja. 20 dana to može da stoji, recimo, ali na hladnom mestu. Ali dok se to napravi, taj transport po Evropi, stajanja, kontejneri, šta ja znam, to prođe mnogo vremena dok se čovjek distribuira, tako da tu malo imamo problem, a ja nisam za to da još uvek da ubacujem emulgatore, konzervanse, da bi produžio rok trajanja, još uvek bi ostao pri zdravoj hrani. Oni koji bi želeli da probaju ove zanimljive ukuse, kako mogu da dođu do vaših proizvoda? Pa za sad to ide samo direktnom prodajom. Znači, direktno pozivam na telefon, ima postoji mail, ima svoj mail, ima Orašćanka, ili kontakt telefon samo
Do sad to ide po preporuci od usta do usta i tako. Ko je jednom kupio, on kupuje i dalje i preporučuje drugima. Malo to sporo ide, nije to neka medijska kampanja, ali ide za sad. Za sad ide dobro. Među onima koji su dobili priznanje za kvalitet proizvoda na sajmu etnohrane i pića koji je održan od 21. do 24. novembra na Beogradskom sajmu i poljoprivredno gazdinstvo Maksić iz Orošca za delikatese od suve šljive.